prvo sam završila. Dobrodošli ljudi u novi video. Danas radimo tips and tricks za gym i krećemo. Ukoliko vam je malo neprijatno da radite čučnjeve jer je nekako sve izloženo, jednostavno vežite duks oko struka. Ne možete rezervisati svu opremu samo za sebe, posebno kada je gužva, jer ćete, ukoliko kombinujete vežbe, ostati bez bučica ili sprave. Odradite jednu vežbu, završite, pa pređite na drugu. Istezanje može biti jako nezgodno i neprijatno. Okrenite se leđima ka zidu i nastavite bez problema. Kupite jednu traku za sebe, većina teretana je nema, a ovako nećete brinuti ko je sve koristio osim vas. Uštedite vreme, idite u teretanu već obučeni za trening, lakše i brže, pogotovo za sve one kojima je svaki minut bitan. Posle se lako presvučete u suvu odeću. Incline i brzo hodanje je potpuno beskorisno ako se držite za ručke, jer na ovaj način poništavate taj nagib. Ne spajte noge skroz, veća je aktivacija gluteusa kada ostavite prostor između. Koliko puta vam se desilo da skontate da je majica previše otvorena? Jednostavno, bratele majice upletite u bratele topa i problem je rešen. Skontat ćete koliko se vremena gubi u pauzi između setova tek kad uključite štopericu umjesto Instagrama. Napišite plan treninga na papir ili nađite video koji će vas voditi kroz trening. Uvek imajte plan pre treninga. Šipka je previsoko ili je preteško? Nemojte se mučiti, pitajte nekoga da vam pomogne. Mislim da momcima to neće teško pasti. Nemojte se nalivati vodom, uzimajte po 2-3 gutlja vode između setova. U većini slučajeva je bench previsok za hip thrust i teško je namestiti se odmah, ali to se rešava spuštanjem. Na ovaj način bench je tačno na mestu gde treba, ispod lopatica. Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste ostavite like i subscribe za više sadržaja poput ovog, a ostavite dole komentar ukoliko imate vi predlog za nešto od ovoga, sigurno će nekome od nas da pomogne. Ok, pause!